I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo rešavati zadatak koji glasi naći domen funkcije f od x jednako kvadratni koren iz x na kvadrat minus 3x plus 2. Kada tražimo ovako domen funkcije koji ima koren, dešava se situacija da ćemo mi taj zadatak rešavati tako da ćemo uzimati da sve ono što se nalazi unutar korena mora da bude veće ili jednako nuli. Drugim rečima, ne može da nam se pojavi situacija da imamo koren iz nekog negativnog broja, recimo koren iz minus 5 ili tako nešto. Dakle, to što je unutar korena, ta potkorena veličina mora da bude veća od nule. Tako da ćemo mi uzeti ovu potkorenu veličinu i postaviti sebi pitanje kad je ona veća ili jednaka nuli. Dakle, domen ove funkcije se svodi na to da ispitamo kada je x na kvadrat minus 3x plus 2 veći ili jednako nuli. Za početak ćemo to izjednačiti sa nulom, pa ćemo rešiti kvadratnu jednačinu. Dobijamo x1, 2 jednako, kvadratnu jednačinu radimo po formuli x1, 2 jednako minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a, pri čemu nam je b ovaj koeficijent uz, da kažemo, x, dakle bit će minus 3, a nam je koeficijent uz x na kvadrat, kad ga nema, podrazumeva se da je u pitanju jedinica i c je ovaj slobodan član, odnosno plus 2. Dakle, ovde ćemo sad samo da menjamo ovu formulu, u toj formuli ove brojeve menjamo, dakle bit će minus minus 3 plus minus koren iz b na kvadrat je minus 3 na kvadrat minus 4 puta a je 1 i c je 2 kroz 2a, odnosno to je 2 puta 1, to je dalje jednako. Ja ću pisati ovdje u produžetku minus minus 3, to je 3, 3 plus minus koren iz minus 3 na kvadrat, minus 3 na kvadrat je minus 3 puta minus 3, to je 9, minus 4 puta 1 je 4 puta 2, 8, dakle imat ćemo 9 minus 8 pod koren i 2 puta 1 je 2, dakle x1, 2 je jednako 3 plus minus, koren iz 9 minus 8, 9 minus 8 je 1, a koren iz 1 je 1, dakle imamo da je to 3 plus minus 1 kroz 2. Sad to razvojimo na dva rešenja. Prvo rešenje je 3 plus 1 kroz 2, a drugo rešenje je 3 minus 1 kroz 2. Dakle, ovo će biti jednako 4 kroz 2, odnosno samo 2, pošto skratimo 4 i 2 sa 2, ovde će biti 1, ovde 2. Ovde oduzimamo 3 minus 1, to je 2 kroz 2, opet 2 i 2 možemo skratimo sa 2, gore 1, dole 1, dobijamo jednu jedninu, a to je 1. Dakle, dobili smo dva rešenja x1 i x2. E sad da vidimo kad je to veće ili jednako nuli, kad je ovaj način veći ili jednako nuli. Najbolje ćemo to da uradimo tako što ćemo da nacrtamo grafik kvadratne funkcije. Dakle, nacrtamo ovako neku osu x. Ova kvadratna jednačina je takva da parabola ide ovako, parabola ide tako, zato što gledate ovaj koeficijent uz x koji je 1, odnosno pozitivan je, znači čime je taj koeficijent a veći od nule, parabola izgleda ovako, kažemo smeje se. Ona dodiruje x osu u nulama, te nule smo našli, prva nula je jedinica, a druga nula je dvojka, znači našli smo ih ovde kao rešenja te jednačine, i onda da vidimo znakove, dakle sve između 1 i 2 je negativno, jer ovaj deo grafika je ispod x ose, a ovde je pozitivno, dakle od 2 do plus beskonačno je pozitivno i od minus beskonačno do 1 je pozitivno, drugim rečima ta kvadratna jednačina je veća ili jednaka nuli, dakle x će biti element od minus beskonačnosti do 1, tu jedinicu ćemo da uključimo, pisat ćemo ovako uglasnu zagradu kad uključimo jedinicu, zašto? Zato što ona može da bude veća ili jednaka nuli vrednost ove naše kvadratne funkcije, pa je jednaka nuli ako uključimo jedinicu, a jednaka je nuli zato što smo našli da je zapravo jedinica nula funkcije. Unija, drugi deo je od 2 do plus beskonačno, 2 ćemo da uključimo, tako da neću pisati obične zagrade, nego ću opet kao i ovde kod jedinice stavim uglastu zagradu jer uključujemo dvojku, ide od 2 do plus beskonačno. Ovde smo uključili sada dvojku zato što opet ona je nula funkcije, odnosno ovo x na kvadrat minus 3x plus 2 je jednako nuli kada je x jednako 2. Možemo da uključimo nulu u rezultatu jer postoji koren iz nule, dakle definisana je funkcija
kada imamo koren iz nula je koren iz nula je nula. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal, vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje.